postale su devojke, žene koje su se udavale samo zbog toga. Ali mi danas imamo dosta žena futbalera koje imaju svoje zanimanje, koje imaju svoj posao. Pa čak i sam mi pričala i koje su samo domaćice i koje su tu zbog dece toga. I to je jako veliki posao. Niko od njih ne sedi kući, digne nogi i to je to gleda u plafon. Sigurno da nije tako i svako od njih ima neki svoj posao i domaćice biti najteže, svakako. Kako ne? Tako da... vole da ljudi vole, ali ne znam sad da li je to zato što se možda ljubomore ljudi sad, ne znam, ni ja, na žene futbalera, ali mislim da... Šta je uvek ta misterija oko žena? Pa ne znam. Kako je biti žena futbalera? Šta znači to? Pa ne znam. Eto, prosto, šta je sad to nešto... Ne znam šta je to wow ljudima. Nek se udaju i žene za futbalere, pa nek probaju, ne znam. Meni je apsolutno normalno, ne znam. Marko je... Naprimjer, dva puta nedeljno u karantinu ima utakmice, svaki dan ima treninge, ja vikendima nisam tu radim. I nekako, kada nismo tako zajedno, uželimo se jedno drugog još više, možda je to nama sad drugačije. Možda da ja nemam svoj posao, možda ja sedim non stop u kući, čekam njega, možda bi bila drugačija situacija i možda ja to tako ne bi mogla.